radi. Jeste. Koliko često se koriste, znači u jednom, sad da kažemo, prilikom nekog obolenja, koliko često moramo da koristimo terapije akupunkture da bi neki efekat izlečenja se pojavio, znači i u koliko tretmana se to radi, uobičajeno? Uobičajeno uvijek predlažemo barem 10 terapija, 10 dana za redom ili subotom, nedeljom preskočimo ako to pacijentima ne odgovara, a može. Znači, u 10-dnevnoj terapiji to je neki minimum optimuma. Dužina samog trajanja terapije? Pola sata. Pola sata. Pola sata je dužina trajanja. Sada, postoje određene bolesti koje će nam tražiti i ponavljanje terapije. Ne samo 10 terapija, nego u 2 serije po 10 terapije. To je individualno. Ali ništa to nije niti teško, niti, kako da kažem, suvišno, niti čudno, kada pogledate da su u pitanju bolesti koje su dugo vremena lečene na druge načine, bezuspešno, mesecima i godinama, ili im je rečeno da im nikada ništa neće pomoći, pa šta ako 2 puta po 10 dana dođu na terapiju i reše se alergije, reše se glavobolje, reše se noćnog mokrenja, reše se zuvanje ušima, bilo kakvih bolova, znači reše se jednom za dugi ili za stalni period u životu. Vaš centar također ima jedinstvene multilasere za koje vaš tim koji ih je patentirao dobio mnoga priznanja i nagrade. Između ostalog, znači, dobili ste zlatnu medalju u Ženevi za patent multilasera koji se koristi jedino kod vas. U čemu je prednost tih multilasera nad jednomlaznim laserom? Multilaser obezbeđuje istovremenu stimulaciju većeg broja akupunkturnih tačaka, a upravo onolikog broja koliko je potrebno da bismo ostvarili akupunkturni efekat. Znači kraće vreme. I ne samo što je kraće vreme, sada to kraće duže vreme, nego što istovremeno stimulišemo, jer mi ako bismo jednu po jednu akupunkturnu tačku stimulisali monomlaznim laserom, ne bismo imali efekat. To je kao kad bismo iglu stavili na jedno mesto, pa čekamo pola sata, pa izvadimo, pa stavimo na drugo mesto, pa čekamo pola sata, pa izvadimo, ne bismo dobili efekat. Tako i monomlazni bi je to, stavimo na jedno, pa čekamo, pa na drugo mesto, pa čekamo, ne dugo, ali opet, a multilaser odmah, kao da smo stavili igle na sva mesta, i sinergija delovanja poboljšava efekat i mi smo to dokumentovali laboratorijski, klinički i tako dalje i u tome je razlika i u tome je prednost multilasera nad monomlaznim laserima. Uz to ti naši multilaseri imaju kompjuterski određenu dužinu i ekspoziciju, dužinu trajanja laserskog tretmana u zavisnosti od terapijskih potreba, kao i amplitudu, odnosno snagu i jačinu laserskog zraka u zavisnosti od potreba pacijenta. Znači, preciznije i tajmerom određujemo to vreme da se on sam isključi kada mi podesimo tačno vreme za koje hoćemo da tretiramo pacijenta. Jer laserski tretman ima svoje vreme koliko džula po jedinici santimetra može i sme da se koristi u toku jedne nedelje, u toku jednog meseca i tako dalje. Znači, to su neke stvari koje zahtevaju poznavanje fizike kao upotreba i drugih pomoćnih sredstava tehničkih u bilo kojoj grani medicine. Mora se poznaju fizičke osobine lasera da bismo ih pravilno primenili. Mikromasaža je jedna isto metoda koja se kod vas koristi. Da, to je više onako prijatno što bi rekli, jel? O čemu se tu konkretno radi kada se radi o mikromasaži? Da, to je prijatna stvar. Znači, mi imamo specijalne aparate za mikromasažu gde se aparati zakače na određene akupunkturne tačke i isto pode se uključe i oni onda stimulišu akupunkturne tačke na jedan bezbolan način. Možda je to bio način pre pronalaska lasera da bude bez uboda, jer vi imate ipak pacijente koji se plaše uboda igala.
I onda oni izbjegavaju akupunkturu ili kažu, ma dobro, znam ja da to deluje, čuo sam ja to, ali ja ipak nekako plašim se uboda igala. Za takve pacijente mikromasaža je dobra metoda, mada kažem, ništa ne može prevazići akupunkturni tretman sa iglama i određenu kombinaciju uboda igala, a igle su danas tanke, toliko je tehnologija dobra da to ne može niko da opovrgne, čak ni mala deca. To je sigurno tačno, s obzirom da ja kao stomatolog znam da isto to doživljamo svoje ordinacije, kad boju se igala, pa sad one male insulinske igle kad dajem lokalnu anesteziju i verujte mi koliko god da se boje, ja to tako lako uradim da oni ne osete, a mogu da zamislimo da kod vas pogotovo. To garantujem i preporučujem svima da probaju i da se uvere da tu nema potrebe za nikakvim strahom, to sigurno se ne oseti. Ja to kažem deci, kažemo kao komarac kad te dotakne ili tako nešto. Znači to je bukvalno, to nije uopšte bol, čak ni neprijatnost. Jeste, tako je. Neki pacijenti kažu, doktorka, pa zašto kažete da je to minimalan bol? To uopšte nije bol. Ne, to nije bol uopšte. Kao centar koji je vaša ordinacija predstavlja, vi posjetujete Beauty centar Vitalis koji ima jedinstvenu primjenu mezoterapije i filera, jer inače mezoterapija je znači na neki način vrsta igloterapija. Kad kažemo igloterapija, s druge strane to je igla koja je za vas, vaš život u stvari i vaše iskustvo svih ovih decenija koliko se bavite znači vašim poslom. Kažite nam u stvari šta vi unosite u mezoderm prilikom tih mezoterapija? Da, kada govorimo o mezoterapiji, ona jeste potekla na neki način od akupunkture i od prvih doktora koji su pokušavali da ubrizgaju po akupunkturnim tačkama sredstva za lečenje. I postoji terapijska mezoterapija, ne samo za ulepšavanje. Vi kad kažete sada mezoterapija, po tim se podrazumeva ulepšavanje. I samo ona za osvežavanje i gde mi naravno kombinujemo određene vitamine, minerale ili hijaluronsku kiselinu ili već šta ko odabere. Mislim, to svako od nas čuva kao tajnu šta će da stavi u taj mezoderm, da to izgleda što bolje i što svežije. Međutim, pored te, da kažemo, estetske mezoterapije, treba istaći da mezoterapija je počela od akupunkture, tako što su se u akupunkturne tačke, farmakopunktura se to zove, znači ubrizgavala sredstva, na primjer ako je reuma, po akupunkturnim tačkama ubrizgavaju se farmakološka sredstva koje su protiv reume, ali lokalno po akupunkturnim tačkama. Znači, tako da imamo istovremeno i akupunkturni efekat i efekat samog farmakološkog sredstva. Kao što je i kod aromaterapije. Imamo efekat akupunkture i aromaterapijskog sredstva, ali tamo je prirodno sredstvo. I sad, zašto je bolja mezoterapija za lečenje reumatizma ili nekih drugih bolesti? Pa bolje je što ne prolazi kroz čitavo telo ta hemija, nego samo lokalno se ubrizgava da je to potrebno i zato od toga je počela. Međutim, naravno, lepota će promeniti svet ili lepota je promenila svet ili lepota je prosto tortura savremenog čoveka i svi žele da izgledaju što lepše, što mlađe i da stopiraju to starenje. Tako da je mezoterapija mnogo više zaživjela, iako davno poznata, mnogo više zaživjela poslednjih godina u tim tretmanima za ulepšavanje. Tako da i mi koristimo, znači sa radošću sve što može kod čoveka da popravi njegovo stanje, koristimo mezoterapiju za ulepšavanje. I sada šta tu može da se radi? Može da se oplićavaju bore, može da se leče akne, može da se radi mezoterapija za poboljšanje kvaliteta kose, može da se radi mezoterapija za mršavljenje. Znači, po telu, određeni delovi tela ubacuju se lipotropici koji pomažu topljenje masti lokalno i to su sve ovako različite... Može celulit? Celulit, da. I onda se to dolazi jednom nedeljno i tako. A, znači, mezoterapija ima svoju višestruku primjenu, a najpoznatije je za ulepšavanje, za tezanje lica i ulepšavanje lica, osvežavanje lica
jer to je valjda nešto što najviše govori o čoveku i tomu. Što se prvo vidi, ja? Što se prvo vidi. Druga stvar, što se tiče filera, fileri su još zahvalni za te brze efekte. Jer mi živimo u brzom vremenu, gde ljudi su nestrpljivi za lagane efekte, nego žele što pre. Ono kaže za vreme pauze za ručak, odmah podmladio se za 5 godina. Da, i omošao za 5 kila. I smršao za 5 kila, to ne može, ipak mu treba nedelju dana, ali opet najbrže moguće. E sada, ali ja uvek savjetujem akupunkturu zato što je akupunktura zdravo dobro i što ne mršavimo samo lokalno, nego mršavimo celim svojim telom i ne vraćaju se kilogrami nazad. Ali što se tiče filera, oni su dobri zato što za određene situacije, ako imamo svadbe, proslave, mature, neke specijalne situacije, kada želimo da se ulepšamo na brzinu, fileri su super, zato što ako upotrebimo lepe materije koje su neškodljive, poput hijaluronske kiseline, telu neće ništa faliti, mislim, efekt će biti neko vreme, pa će da nestane. Tu govorimo recimo o usnama ili... I o usnama, borama, nazolabijalnim, o ovoj bori ili bilo kojim borama. Ako ubrizgavamo hijaluronsku kiselinu, ona ulazi u metabolizam našeg tela, tako da će naše telo da izmetaboliše i efekat će da nestane nakon određenog broja meseci. Nakon određenog broja meseci. A zašto je to dobro? Neko će kaže, pa kako, otkud mi je to dobro, platio sam, pa sada mi nestane efekat. Bolje, zato što onda vidite je li vam to treba ili ne treba. Nekada mi mislimo da nam nešto fali, a ništa nam ne fali. Tako je. I mnogi se kaju što su bilo šta... I onda povratka nema, jel? I povratka nema. A sa ovim ima povratka. Vrati se pa onda se ponovi tretman, a hijaluronska kiselina kada se resorbuje, ona ide u naše telo i korisna je svim našim tkivima. Sva tkiva postaju elastičnija. Prema tome, tretmani sa hijaluronskom kiselinom su neškodljivi, prolazni, a korisni su u čitavom telu. To hoću da kažem. Još jedna velika grupa delovanja u vašem Vitalis centru je delovanje na taj način što vi proizvodite razna lekovita sredstva, odnosno proizvode koji su prepoznatljivi na tržištu, zaštićeni vašim žigom, koji su kvalitetni, sastavljeni od prirodnih sastojaka, znači i koji naravno kada pacijenti koriste, svi su zadovoljni. Na taj način vi u stvari saznajete kolika je vaša uspešnost ovih preparata. To je merilo vašeg uspeha. Pa recite nam koji su to proizvodi koji se najčešće koriste i koji su uopšte koje vi imate na vašem tržištu. S obzirom da vi imate i vaše apoteke i imate distribuciju po svim apotekama širom naše zemlje. Jeste, širom naše zemlje, da, i starih delova naše zajedničke zemlje. Evo ovako, Artiflex, evo ga tu ispred nas, on znači poboljšava zglobove, daje elastičnost zglobovima i ligamentima i svim strukturama oko zglobova. Znači, kod reumatizma, kod spondiloze, kod ukočenosti, kod artritisa, kod koksartroze, gonartroze ili kod povreda sportskih, znači potpuno zdrave kategorije ljudi i svi koji su ga koristili potpuno su zadovoljni. Kako se on koristi? Koristi se, znači, jedan puta preventivno, jedan puta dnevno preventivno, 2 puta dnevno, ako imamo problem koji traje neko duže vreme, pa čak i 3 puta dnevno za one sa teškim slučajevima. Akutne i u stvari to su sve hronični, to niko nije akutni. Ja mislim sa akutnim bolom sam mislila. Sa akutnim bolom, da, može sa akutnim bolom ako je akutno, da, posle nekog napornog meča ili da, onda taj dan možete... Neškodljivo je, to nema ograničenja doze, jer praktično te materije tu su isto, to je glukozamin i hondroitin. Oni su prekursori hijaluronske kiseline. Znači, mi lečimo zglobove, a poboljšava se koža. I još ima MSM, organski MSM koji popravlja kosu i smanjuje bol, nokte i tako dalje. Tako da korišćenje Artriflexa daje fleksibilnost zglobovima, elastičnost svim tkivima, pa čak i koži, daje tu, znači, potpuno zdravo i dobro sredstvo i mora da se koristi na duže staze kada govorimo o hroničnom reumatizmu. Eto, to je. Onda, što se tiče sledećih naših preparata, Vitacea je preparat koji jača naš imunitet. On je povoljan ili pogodan u svako godišnje doba.
ne samo što jača, on ispravlja nepravilan imunni odgovor, a kada imamo grip ili prehladu, onda ga jača imunitet u tom smislu da možemo da se izborimo sa bakterijama, sa virusima, ako je grip, onda su virusi, sa bakterijama ako imamo infekciju grla i krajnika. Echinacea je ključni, nije samo on, ali recimo on je ključni sastojak jer se nekada ranije, dok nisu bili otkriveni antibiotici, Echinacea smatrala prirodnim antibiotikom, ali ona ne stvara niti zavisnosti, mislim, nema slabljenja svoga efekta i nema nus efekata niti alergika antibiotici. Zatim tu je i C vitamin iz divljega limuna, a onda tu su i ginseng i jedna divna formula koja sigurno zaustavlja grip. Ako vam se desi da dobijete grip, krenu prvi kataralni znaci, znači ono crvenilo u nosu, u grlu, počne da vas grebe, još niste počeli da kašljete, ovo zaustavlja taj grip u tim početnim stadijumima. Ako se uzmu 2 sada, pa za 2-3 sata opet 2, pa opet za 2 sata 2. Znači na svaka 2 sata po 2. 2 sata po 2, to je prvi dan, a onda se posle pređe na 3 puta po 1. Zaustavi proces. Tako da je to nešto što treba svako da ima u svojoj kući. Kao osnovni. Prvu pomoć. Kao prvu pomoć kod različitih infekcija. Urovital je jedan naš odličan preparat za urogenitalni trakt i kod žena i kod muškaraca, ali posebno smo smislili, odnosno namerili da to bude za muškarce, jer muškarci mnogo češće imaju problema sa prostatom, pa su tu dragoceni sastojci iz brusnice i iz palme serenoa. Brusnica koja ima taj resveratrol, onda oligomerne prontocije, ona dole, znači zaštitne materije koje se zovu antioksidansi ili salvestroli i plus iz bobica palme koji sprečavaju malignu hiperplaziju prostate. Ali da se ne uplaše oni koji nemaju maligne, kaže šta će to meni? Ne, ovo je za sve. Znači, pa čak deluje i protiv maligne hiperplazije. Znači, za zdrav urinarni trakt i muškaraca i žene Urovital je prava stvar. Znači, ako ste skloni čestim infekcijama, a to budu i žene. Često. Muškarci više sa prostatom, a žene, baš zbog bliskosti uretre, imaju česte infekcije, a sa godinama dolazi do prolapsa uterusa i onda čestih infekcija i smanjene elastičnosti. Slim, svi znaju ili puno smo o tome pričali. Vitali Slim je preparat koji nam pomaže u procesu mršavljenja, smanjuje apetit, ubrzava metabolizam, topi postojeće naslage. Ne samo da pomaže mršavanju, nego pomaže i održavanju vitke linije i smanjuje celulit. Slim se koristi 3 puta dnevno, tako da za mjesec dana nam treba 3 ovakve kutije. A mi imamo akciju u našem Vitalisu, u toku ove emisije ko se javi, znači 2 kutije poruči, 3. dobije gratis. I to mu je taman doza za mjesec dana. To važi za bilo koji naš preparat ko se javi u toku emisije. Imaće, znači, za 2 poručena, 3. gratis. Sad, koji sledeći? Yang, na primjer. Yang Energizing, ono popravlja raspoloženje, daje snagu, volju, energiju, popravlja cirkulaciju, znači i psihičko i fizičko stanje. Po onom principu yin i yang, zato se tako i zove. Yin koji smiruje, a yang koji daje snagu i energiju. Yin mi zovemo još antistres, jer je namenjen za sve osobe koje su pod stresom, smanjuje krvni pritisak kako je visok, smanjuje lupanje srca, ublažava nervozu i napetost, omogućava udoban i prijatan san, a ne stvara zavisnost. A yang je znači suprotno, ako smo depresivni i neraspoloženi i imamo lošu cirkulaciju, upotrebit ćemo yang. Sada imamo slično toj dobroj energiji je power. On revitalizuje naše telo, ali ima jednu dobru materiju koja smanjuje holesterol, što je jako važno za sve osobe koje imaju povišeni holesterol. I to loš holesterol. I to loš holesterol, da, snižava loš holesterol, da, to je važnije nego uopšte što snižava holesterol. Znači, lecitin je ta materija, ali ne samo ona, ima tu još i drugih materija koje snižavaju naš holesterol.
i u Poweru i u ovome Youngu ima ginseng, ima taj germanium koji je u mikrotragovima dovoljan da bi nas sačuvao od različitih bolesti kao antioksidans ili kao čuvar našeg zdravlja protiv mnogih bolesti. Venogel, mnogi ga znaju i koriste i hvale ga kao izvanredno sredstvo za proširene vene i kapilare. Zaista smanjuje otok i težinu u nogama i smanjuje kapilarnu mrežu. Onda modrice koje se javljaju od proširenih kapilara postaju umesto šljivaste i onako plave, postaju crvenkastije, znači smanjuje se kapilarna šara i jednostavno venogel može da se koristi i u prevenciji kada govorimo o trudnicama, ali uglavnom koriste ga svi koji imaju već problema i ako ga hvale, veoma su zadovoljni. Sportska krema je krema protiv bolova koja se nanosi lokalno na mesto bola. To može da bude udarac, povreda, sportska povreda. Mi smo mislili pre svega na sportiste, jer u našoj porodici ima puno sportista. I onda, malo, iako su mladi i zdravi, šta je znam, povrede se i onda daj nešto da namažem i od modrice i od bola koju ima. Sportska krema je upravo to. Tako da u kombinaciji sportske kreme i Artriflexa kod reumatičara, a i kod sportista, jer i sportisti nadraže svoje zglobove, da, velikim naporima. I to nema sporta, ozbiljnog sporta kojim se bavimo, pa i čak sport u smislu aktivne rekreacije. Koji je aktivan rekreator, znači ide jednom nedeljno, 2 puta nedeljno na rekreaciju, pa naporno je, dođe do upale mišića, dolazi do bolova. Ovo je dobra kombinacija, sportska krema i Artriflex. Sada imamo Cardio Vitalis, on je jedan divan preparat koji može da nam pomogne i olakša srčanom ritmu i radu.